Smislili smo, dame i gospodo, sjajan način kako da vam presedne bogata novogodišnja trpeza i evo ga stiže priča o osobi koja već dve nedelje ne jede. Priča o štrajku glađu Marinike Tepić. Ona se na ovaj korak odlučila zbog brutalne, očigledne, pa čak i od stranih posmatrača potvrđene izborne krađe i, kako kaže, neće odustati od štrajka dok se ne ponište rezultate izbora. Danas takođe ne možete, teško se i krećete, ne možete da siđete među građane, jer vam to teško pada. Pa najteže mi pada što ne vidim svoju decu, to moram da kažem. Ali mislim da će biti ponos jednog. Izvinite. I onda kada vidiš ovako nešto, kada shvatiš da su se naši životi nakon izbora koliko toliko normalno nastavili, ali da je jedan život od izbora i zbog izbora sve više u opasnosti, ne možeš a da ne osjetiš barem empatiju, poštovanje, neku ljudsku samilost i brigu za zdravlje osobe koja se zbog svojih ubeđenja, ideala i možda nečega što nam uglavnom nedostaje, a to su odlučnost i posvećenost, ohrabrila na jedan ovakav drastičan čin. Političke razlike, vlast, opozicija, sve to bi u trenutku kada vidiš ženu koju očigledno nije dobro i bit će joj sve gore i gore, kada vidiš ženu koja plače na pomisao o svojoj deci, moralo da padne u drugi plan, a jedino što se može i mora reći jeste: razumemo vaš čin, možda bismo i sami to probali da smo malo hrabriji. Doduše, možda čak i ono što možemo, da izađemo napolje i viknemo, ne radimo baš redovno, jer često je udobnije kod kuće, ali molimo vas da prestanete sa štrajkom glađu. Trebate nam zdravi, ja i što trebate nama, ali trebate pre svega vašoj deci. Kažem, trebalo bi tako, a može i ovako. Što se tiče vašeg pitanja za štrajk glađu, ja neću da govorim šta su mnogi govorili od egzibicionizma do svega drugog i kako su govorili o Tomi Nikoliću. Najgadnije, najružnije moguće stvari koji čovjek posle dva dana je bio u mnogo težem stanju nego, verovatno zato što je bio i nešto stariji. Ja ne bih izdržao ni dan i po, da budem iskren. Ali štrajkuju glađu sad i pristavnice vlasti koje se bore protiv izborne krađe, ali to izborne krađe od ovih iz opozicije, ali to niko nije hteo da objavi. Zbog čega sam ja bio iznenađen, štrajkuje novoizabrani poslanik i doskorašnji poslanik, novoizabrani poslanik na listi Srbija ne sme da stane, Uglješa Grgur. Njemu je juče bio rođendan i oni su mene obavestili, došao je čovjek da štrajkuje glađu u iste prostorije gde i Marinika Tepić. Samo da razumemo. Dakle, na pitanje o štrajku glađu Marinike Tepić danas, sad, predsjednik Srbije nas podsjeća na a šta su pričali o Tomi kad je on štrajkovao glađu pre 12 godina, da bi nam onda ekskluzivno otkrio i da je izvesni napeljnjak Uglješa umeđu vremenu stupio u kontraštrajk glađu. Trivija. Uglješa je umeđu vremenu ogladneo, batalio gladovanje i kao bivši štrajkač glađu dobio priliku da gostuje u Hit Tvitu i ispriča svoju tužnu priču. Kratku tužnu priču. Ako vam se učinilo da se gospodin Vučić nije baš najljudskije poneo prema činjenici da je građanka zemlje, čiji je on predsjednik, već 13 dana bez hrane i na infuziji, pogledajte sljedeći insert i gospodin Vučić delovat će vam kao majka Tereza. A kada vi pogledate, evo, pomenuli smo taj štrajk glađu, šta mislite o tome? Ma, mislim, to je... To je farsa, mislim, jedna, znaš, štrajk glađu, mislim. Štrajk glađu, zna se šta je štrajk glađu, znaš. Ti, ja sam lekar. Ja sam lekar, ali očigledno nije tipičan lekar. Jer obično kada ti je lekar ovako opušten sa ovim umirujućim osmehom, da, ti znaš da će sve biti u redu. Ulivati neki mir, jel? Sigurnost. Međutim, kod ovog konkretnog, kad se prošli put ovako smejao, znamo kako je čitav svet prošao. A i tad je, ako verujemo doktoru Nestoroviću, isto bila farsa. Ipak, verovali ili ne, lekar koji se smeje ženi koja štrajkuje glađu nije najstrašnije što ćete videti ove čarobne noći. Pa, upozorili smo vas da će da vam presede večera. I zato spustite tu viljušku ruske salate u tanjer i pa i sad ovo. Prvi put mi se desilo da dam podršku nekom iz Srbije protiv nasilja. Dajem punu podršku Mariniki Tepić da izdrži do kraja u njenom štrajku glađu. Nek ne odustane. Mi verujemo u njen karakter. Mi verujemo u njenu čvrstinu. Mi verujemo da ona ne pravi sad foru da bude 4-5 dana tu pa onda se najede čvaraka pa nastavi dalje svoj luksuzni, udobni život. Ne, ja
njoj dajem punu podršku da nastavi u svojoj ideji, da ide do kraja u štrajku glađu, da ne popusti i da pokaže da završim rečenicu. Pusti mene da ja, jesi ti moj urednik. Ne, nisam, ali nema potrebe sad da govorimo o štrajku glađa. Ja dajem podršku ženi, šta sad je ti? Jesi čuo ti nekada reč humor? Nije baš lako zapanjiti goste u studiju Pinka. Još je teže reći nešto toliko odvratno, na što će tvoj sagovornik u emisiji biti u fazonu čekaj bre čoveče, pa ovo je suviše čak i za ovo mesto gde sad zajedno sedimo. Ipak, s obzirom na lik i delo tvorca ove gadosti, možda i nije toliko čudno i zato svakako naša zlatna šolja za 2023. godinu i to zlatna WC šolja za najveći verbalni izmet zasluženo ide Dragoslavu Bokanu. Da znate da mu lepo stoji. Nekako što se kaže svoj na svome. Dobro, dosta. Što bi moj mlađi rekao, tata, gotovo! Molim građane da puste vodu i operu ruke. Evo ga, ode. A 10. dana štrajka glađu, Marinika Tepić poručila nam je ovo. Mnoge vaše kolege, pristalice, vas pozivaju da prekinete štrajk glađu, jer kažu da ste im potrebni zdravi. Šta je vaš odgovor njima? Ja to potpuno razumem. I verovatno da sam i ja na njihovom mestu, ja bih sebi isto to rekla i to tražila, ali bih isto tako sve njih zamolila, naročito ljude koji nastupaju u medijima i imaju neku težinu. Želela bih da im kažem da je mnogo važnije da govore o tome zbog čega ja ovo radim, a ne da se nekako sve svede na molbe da ja to prekinem da radim. Primljenog znanju i zato ponavljamo da Marinika Tepić ovo radi zbog očigledne izborne krađe. Pre svega na beogradskim izborima, gde se vlast nije čak potrudila ni da zabašuri krađu. Gde su i građani i posmatrači izbora mogli da vide nešto što neki od njih, citiram, nikada ni na jednim izborima nisu videli, a naša vlast odgovara... Da pa. Pa ništa. Mislim, obično je pa ništa. I vlast već godinama, uglavnom s pravom, i računa na to naše pa ništa. I onda kada ti se po stoti, po hiljaditi put učini da će i ponovo biti to da pa ništa, jedna žena odluči da uradi nešto. Da iz naše kolektivne nemoći preduzme ono što je u njenoj ličnoj moći. Da nas podsjeti da su istina i pravda suviše važni da bismo tek tako bez borbe potpisivali tu našu pa ništa kapitulaciju. I zato, gospodo Vučići, Nestorovići, jednom reči u Bokani. Uživajte večeras u prazničnoj trpezi i slatko se smejte jednoj ženi od 50 i sve manje i manje kila. Narugajte se dobro toj ženi koja se na oči čitave nacije sve više utišava, sve više bledi i sve više gubi snagu. Ali vam istovremeno, a i svima nama, daje veliku lekciju o tome šta je princip, šta je borba, šta je hrabrost i šta je čast. Zadavno nestao je smeh I da je čast Kad krišom prate svaki korak, svaki dan I da je čast Kad slijedi podanici nemo prate vlak Nek mi je čast Zbog neba razapetog između dva zla Ko ti I ja Ne mi je čast, zbog istrošenja.